Boranka Tatjana Raduličić-Vasiljević, osim što je poznata Boranima kao doktor veterine, od nedavno se uvrstila i u red zavičajnih pisaca. Roman Voz u polju suncokreta je lepo iznenađenje za početak godine svim ljubiteljima pisane reči, a Tanja je ovoga jutra naša gošća. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala. Ja kažem uvek na početku kada je najava, a i na terenu kada smo bili na samoj promociji, poznata Boranima kao doktor veterine i zaista tako jeste Tanja, naša iz Bora. I ovo je baš jedno lepo iznenađenje bilo za sve nas koji nismo znali šta se to sprema i priprema. Pa je prvo pitanje svakako otkud sada vi u svetu književnosti? Kako je došlo do toga? Pa oni koji me dobro poznaju nisu se iznenadili. Da su bliski prijatelji, da kažemo. Tako je, jeste. Ja sam od uvek volela knjigu najpre, a dugo sam se i bavila kao srednjoškolka i osnovka. Išla sam na takmičenje recitatora, pisala sam neke literarne radove, tako da su svi bili zapravo iznenađeni kad sam ja upisala veterinu. I sad na promociji kad smo bili, pa je bio profesor Janić, koji me jako dugo zna, družio se s mojim roditeljima i onda mi je rekao, uvek sam se pitao zašto si upisala veterinu, a sad mi je u stvari jasno. Neko treba da se bavi nekim poslom, a ovo što voli treba da ostane po strani. Tako da meni je knjiga nešto što mi je svakodnevno potrebno. Čitam celog života i svi koje sam sretala, neki poznati književnici su mi govorili kad sam ja polako priznavala da bih možda se osmelila da napišem nešto, rekli su mi, pa jel čitate? Onda sam mi rekla, da, celog života čitam i stvarno volim knjigu. A onda je bilo, kad vam ponestaje inspiracija, onda to tražite u detinjstvu. I moje detinjstvo je bilo zaista bogato. I treći savjet koji sam dobijala je bilo nemojte da mislite ko će to da čita, pišite za sebe. I zaista sam ja tako i uradila. Mislim, pisala sam, ja nisam imala uopšte očekivanja da će ovako to da izgleda. Ja sam pisala za sebe, za neke bliske prijatelje, za rođake i očekivala sam, eto, tako neki mali tiraž da to ja isfinansiram i da mi ostane uspomena. Međutim, stvarno je prvo roman štampan preko konkursa koji sprovodi opština. To je onaj konkurs iz oblasti kulture za koji ja nisam ni znala da postoji i drago mi je što postoji. Prošle godine sam ja aplicirala i dobila taj tiraž. A onda je i stvarno neočekivano za mene bio odziv jako lep i na promocijama. Tako je, prva promocija u Borskoj biblioteci sredinom januara. A nakon toga i u Zaječaru u biblioteci, o tome ćemo pričati. Sada negde da možda uvedemo, roman se zove Voz u polju suncokreta. Znamo da negde u naslovu romana ili bilo kog dela stoji već neka simbolika ili neka smernica ka tome šta možemo da očekujemo od romana, pa s obzirom da su bile do sada dve promocije, očekuje se i treća, da mi negde uvedemo sada naše gledalce u to o čemu piše ovaj roman, šta nam on to govori, šta ste smestili u te korice. Ako samo obratimo pažnju na naslov, tu ima neke simbolike, naravno. Možda ja nisam ni razmišljala, ali evo sad, kad sam bila na ove dve književne večere, bile su ugledne profesorke književnosti, pa su one skoro ispalo da bolje poznaju moj roman od mene. Dale tu simboliku suncokreta u smislu da suncokreti su uvek okrenuti suncu, a kad sunca nema, onda su okrenuti jedni prema drugima. Da. I to je lepo i voz kao nešto što je prolazno, što je čitav život. Meni je putovanje vozom uvek imao neki romantični doživljaj, pa mi je i to bilo interesantno. A što se tiče samog romana, pa ja volim da kažem da je to roman o dobroti i o razumevanju, o solidarnosti, jer praktično u tom romanu imate i jednog negativca, nazovi negativca, jer kad pročitate roman, onda ćete reći, pa dobro, nije on tako loš, samo su okolnosti bile loše, jer ne može dečak koji vraća vrapče u gnezdo da bude loš čovek, mislim.
Tako da je roman zaista i ljudi koji su ga pročitali su mi javljali, prvo sam iznenađena kad mi kažu nisam mogla da ga ostavim, a posle, znaš, ulepšala si mi dan, toliko sam se dobro osjećala. Mislim, zaista je roman o dobroti, a to je nama sad u ovom trenutku najpotrebnije, verovatno. Uvek nam je to potrebno, ja mislim. Tako je. Da. Kakve god da budu okolnosti, kao što i sami kažete. Roman se ne dešava samo na jednoj lokaciji, tako? On se tako i zove Voz u polju suncobrana. Dakle, to su neka kretanja, neki odlasci, je li tako? Voz se dešava u 2 vremenska perioda koji su isprepletani i razmak je 40 godina. Voz se bavi 2, možda su i 3 porodice i dešava se u više gradova koji su meni bili interesantni. Evo, to su me sad u Zaječaru pitali ljudi zašto ti gradovi. Ti gradovi ne kao kulise nekih radnji, nisam tako razmišljala, nego gradovi kao atmosfera koja je u tim gradovima vladala u tom periodu. Znači, tu se pominje Minhen 36. kada kreće nacizam, pa onda se pominje Sibiu, jedan divan grad u Rumuniji. On je možda i centralno mesto dešavanja. Ne treba da podcenjujemo male gradove, to je strašno jedno mesto, lepo. Onda se pominje Beograd 80. godina, to je ta atmosfera koja je neponovljiva u tom periodu. Ja sam u to vreme studirala i to je nešto što je Beograd i dalje bio gospodski grad, bilo je onako finih dešavanja. I pominje se Sarajevo. Centralni događaji su zapravo zimske olimpijske igre koje su se desile 1984. I tih 11 dana u Sarajevu, to je isto nešto što sad ne može da se zamisli. Ja kažem, mi nismo ni bili svesni ko je to događaj planetarni bio. Ajde da zamislimo sada, na primjer, da se u Srbiji organizuju olimpijske igre ili bilo kojoj od ovih zemalja koje su nastale iz velike Jugoslavije. Ne samo kao organizacija, nego je atmosfera bila neverovatna, toliko gostoljubivi ljudi, toliko divnih priča sam ja nalazila koje su potpuno autentične kod ljudi. Evo, ako imamo vremena, samo ću kratko jednu koja je onako simpatična. Kaže, zaustavlja se automobil da pokupi čoveka koji čeka, olimpijac, stranac. Čovjek seda na zadnje sedište i kaže ovome, ostala je torba nečija na zadnjem staklu, na zadnjem sedištu, a on kaže, ma to je moja torba, ja se vraćam s posla. Čovjek uopšte nije taksista, nego ga je, toga više nema. Znači, to kako smo se mi ponašali u tom vremenu i koja je to bila solidarnost, to ne mogu sad ni da zamislim, stvarno. Da, sada se negde možda oduševljavamo tim nekim stvarima kada ih slučajno sretnemo negde i oduševimo se nečim što je u stvari normalno, što bi trebalo da bude svakodnevica. Da. No, eto, svi verujemo i nadamo se u bolje sutra. Jel te to drugačije ne možemo da funkcionišemo? Tako je, samo nam je to ostalo. Apsolutno. Vi ste održali, kao što rekao smo, promociju u Boru, u Borskoj biblioteci. O knjizi je tu govorila i Vesna Tešović, direktorica biblioteke. Nakon toga bila je promocija i u Zaječaru. U Boru znamo da je zaista bilo puno. Bili smo i mi prisutni, a sada su, evo, gledaoci imali prilike da vide u nekim fotografijama koje ste doneli kako je bilo i u Zaječaru. Kada će biti promocija u Negotinu? To je sledeće, tako? Pa predviđeno je 27. februara kad je Dan jezika. Inače, ove 2 promocije su bile zaista odlične. Ja moram da priznam, pošto sam ja inače iz Zaječara, ja sam i tamo njihov zavičajni pisac postala i meni je bilo vrlo lepo i emotivno, pošto u tu biblioteku nisam ušla preko 40 godina. I moram da pohvalim profesorke književnosti koji su učestvovali na ovim promocijama. Najpre Vesnu Tešović koja mi je bila i recenzent, a zatim 2 profesorke iz Zaječara, Violeta i Tamara, divne mlade žene i ja sam tom prilikom rekla i reći ću sada da su one toliko zaslužne, ta profesija inače koja nestaje. Znači, ja sam rekla na promociji da sam užasnuta kad pomislim ko će mojim unukama da stvara književni ukus i da ih uči lepom pisanju i govoru i tako dalje.
To su osobe koje su nama, mislim, spašavaju život. Zaista. Kao onaj skretničar na mostu i na pruzi i šta ja znam, lekari. A ne obraćamo pažnju. I one su toliko lepo govorile o romanu, pronalazile, vrlo lepo su napravili prikaz. I to rade profesori književnosti. Mislim, inače, oni oblikuju romane, pa mi čitamo posle, ne znam, Pekića i tako. Tako da treba da obratimo pažnju i na to. Da. I još jedna stvar koju moramo da pomenemo jeste i neki humanitarni čin koji ćete, koji eto sada nastaje u ovim danima dok traje i promocija knjiga, nastavit će se i dalje. O čemu se radi, da to pojasnimo? Pa mi smo odlučili, moj muž i ja, da ta prodaja knjiga koja se dešavala na ove 2 promocije, sav taj novac ode u humanitarne svrhe i rasporedit ćemo ga deci u Borskoj bolnici, znači ili dečijem odeljenju ili porodilištu. Mislim da se sad porodilište renovira, pa je njima možda potrebnije. I jedan deo novca ćemo dati manastiru Sveta Petka u Izvoru. Oni imaju tamo jedan objekat gde su smešteni štićenici njihovi. To su teški bolesnici i deca koje praktično su vezane za krevet i rođenjem. I sa njima smo u kontaktu da i njima odnesemo ono što im je najpotrebnije. Jako lepo i pohvalno, kao što je i roman govori o dobroti, eto i još jednog čina, osim što ste ostavili roman sada svima nama da ga pročitamo i da negde razvijamo to dobro u sebi, kao što su učinile vaše profesorice vama. Eto i ovaj humanitarni čin je zaista za pohvalu, a još jednu stvar ćemo pomenuti, a to je da izjavili ste bar tada na terenu kada sam vas ja pitala da li se još nešto sprema i piše, da ko jednom počne da piše, on nikad ne prestaje. Jeste. To je meni zaista bilo zadovoljstvo, tako da i sada radim na tome. Onda sam rekla da ne očekujte nešto brzo, jer volim to da onako dugo traje. A samo bih još jednu stvar rekla. Naša biblioteka raspolaže sa nekoliko primjeraka, tako da, evo, ko bude zainteresovan, članstvo je besplatno ove godine i stvarno je greota da ljudi ne čitaju u ovom gradu. Ne postoji nikakva prepreka, pa ni do sada nije bila. Mislim, bilo je neko članstvo je bilo 400 dinara ili tako nešto. Tako da, kogod bude hteo da pročita Voz u polju suncokreta, evo, ima je u Borskoj biblioteci. Hvala vam, Tanja, puno na gostovanju. Želim vam puno uspeha i evo na ovom polju. Da budete onako da budete uspešni onoliko koliko je vama potrebno što se tiče vašeg mira. A što se tiče uspešnosti na poslu, to ste već postigli. Hvala vam. Hvala vam najlepše i vidimo se ponovo.